Ukoliko ne bude dopuna dnevnog reda na samoj sednici, što je obavezna praksa vladajuće koalicije poslednjih godina, druga redovna sednica Skupštine opštine Svrljig, koja je zakazana za petak 11. septembar, imaće ukupno 56 tačaka. Obiman dnevni red koji je predložen za sednicu neće dati mogućnost odbornicima i da na adekvatan način razmotre svaku tačku i donesu ispravne odluke, a radi se o nekoliko važnih oblasti o kojima će se raspravljati na ovoj sednici. Odbornici će na sednici raspravljati o završnom računu budžeta opštine Svrljig za 2019. godinu, kao i o izveštaju o izvršenju budžeta za prvih šest meseci 2020. Više tačaka vezano je za javno-komunalno stambeno preduzeće Svrljig od usvajanja godišnjeg finansijskog izveštaja za 2019. izveštaja o realizovanim aktivnostima do 30.6.2020. davanja saglasnosti na raspodelu dobiti i na nove cene pijačnih, vašarskih, grobljanskih usluga do novih cena vode, kanalizacije, odvoženja smeća i drugih cena iz cenovnika JKSP Svrljig, kao što su izdavanje uslova, rešenja o priključenju i priključenja na vodovodnu mrežu. Više od 30 tačaka dnevnog reda vezano je za razrešenje i imenovanje novih članova skupštinskih komisija, a nekoliko tačaka u vezi je sa predškolskom ustanovom Poletarac i donošenjem nove strategije unapređenja predškolskog vaspitanja i obrazovanja u opštini Svrljig.